Kikinđanin Željko Zeljković, pre skoro dve decenije započeo proizvodnju sapuna od kozijeg mleka. Danas je on jedan od najvećih proizvođača u zemlji. Tim povodom i naš kolega, za kog sam se zabrinula da li je tu, jeste tu je, Branislav Ugrinov na terenu, da nam prenese informacije. Bane, kakvi su to sapuni od kozijeg mleka? Pa prvo da ti kažem, Ena, zaista sam privilegovan. Svi znamo naravno za prelepi roman Koeljov alhemičar i imam priliku da upoznam pravog alhemičara koji od kozijeg mleka proizvodi zlatne poluge, kao što možete da vidite. Da. Dakle, od kozijeg mleka se proizvode zlatne poluge, odnosno sapuni. Željko Zeljković je pionir ovog posla u našoj zemlji i danas jedan, posle 20 godina, jedan od najvećih proizvođača, ako ne i najveći, koji prodaje ne samo u našoj zemlji, već i naravno u zemljama regiona. Željko, pa sad logično je pitanje, vi prodajete i proizvodite, ali ga koristite? Pa ja mislim da je očigledno. Evo, ja 86 godina idem vam i pogledajte kako izgledam. Mislim, meni niko ne veruje, ali to je činjenica. Šalo na stranu, zaista odlična priča. Kada sam eto igrom slučaja pre 20 godina radio slično i novu temu, bila su tri sapuna. Danas ovde milion i tri komada i vi ste jedan od najvećih proizvođača, pa jel vi ste na kraju krajeva živite samo od ovoga, potpuno ste se posvetili proizvodnji sapuna od kozijeg mleka, bez veze bi bilo da pita može li se, očigledno da može, gde ste danas prisutni, na kom tržištu, koliko proizvodite ovog sapuna i od čega sve? Pa mi smo, da kažem, prvi sigurno u Srbiji koji smo registrovani kao sapunđijska radnja, stari zanat, ručno rađeni sapuni, znači radimo ih ručno od kozijeg mleka i jestivih ulja, znači nema primesa nikakvih drugih hemije i nekih mirisa za penu dodataka ili tako dalje. Mi smo proizvodnju lepo raširili, imali smo tako u početku 2-3 sapuna, 2-3 vrste, sad imamo 10. Izvozimo u Evropsku uniju, izvozimo ove ex-republike, znači Jugoslavije, radimo čak i kao njihov brand, recimo baš sad imamo, ovo je recimo za Slovačku što radimo, ovo je njihova ambalaža, njihov izgled, ovo je recimo naša, za naše tržište, sapun kako izgleda. Znači, plasiramo ga i na Kosovo, recimo, i tako da nemamo i nekih problema sa plasmanom. Traže nas ljudi, što kaže, i u Hrvatskoj smo lepo. Znači, svim tim republikama gde su očekivali da možda neće hteti da prihvati, ipak je kvalitet pronašao svoj put. Dobro, dakle, ima naša južnoj srpskoj pokrajini, ima po Vojvodini, ima po centralnoj Srbiji. Željko, šta se najviše traži? Dakle, 10 vrsta sapuna. Šta je danas nekako najinteresantnije? Meni konkretno je nekako da lavanda je onako interesantan. Da li je to i kupcima? Lavanda je jako interesantna. Neven je recimo možda najinteresantniji sad u zadnje vreme. Zeolit je bio recimo jako interesantan jedno vreme, ono kad se pojavio aflatoksin u kukuruzu, pa su onda je baš eksplodirao, je pokazalo se da je vrlo se dobro u tim nekim stvarima pokazao, da prikuplja za sebe te neke toksične materije i tako dalje. I možda sad da kažem i u zadnje vreme, mi se pokazao jako dobro što radimo sa uljem od konoplje, to je industrijska konoplja, ali mi pravimo šalu da ujutro se umiješ tim sapunom i ceo dan nemaš problema, svi te nešto maltretiraju, zezaju, ti samo smeškaš i biš, okej. Pa da, delo je opuštajuće. No, mnogi se pitaju i odakle repromaterijala, dakle da ne bude zabune, ovde se nalazi zamrznuto kozije mleko, s obzirom na zimski period koji nam predstoji, je li imate problema sa nabavkom repromaterijala ili uspevate u tom pogledu da se snađete? Da, uspevamo da nađemo, imamo jednog dobavljača tu iz Kikinde koji se ozbiljno bavi time, znači ozbiljno proizvodi, ima dobre koze čovek i lepo proizvodi i sad samo jedino što je problem što koze zimi ne daju mleko, ne muzu se, nego su sjarene, čekaju jariće do proleća, a onda mi se tako obezbedimo, napunimo naše zamrzivače i onda imamo preko cele zime da koristimo. Odlično. Hvala vam puno što ste, Željko, podelili ovu, bar eto delići ove prelepe priče sa nama, negujete stari zanat, negujete divne, lepe običaje, na kraju krajeva preneli ste nešto što zaista vredi, potpuno se posvetili ovome, a ono što je divno u celoj priči jeste da ste i veliki broj ljudi angažovali upravo radići ono što volite, mnogi vam pozavide. Eto, šta da vam kažem, hvala puno još jednom izdvojenom vremenu. Hvala vam. Eto, mnogi su mi inače, Ena, pitali da li Željko ima nekog da prenese ovaj zanat. Ima unuka, međutim, dok ne stasa, verovali ili ne, dragi gledoci, Željko je bez ikakvog naravno problema preneo svoje znanje
povećanje proizvodnje sapuna od kozijeg mleka ljudima, odnosno sveštenicima po brojnim manastirima koji se staraju o napuštenoj deci. To su deca ometena u razvoju. Oni od toga sada zarađuju kako bi upravo toj deci mogli da kupe sve ono što im je neophodno. Dakle, cela ova priča ima itekako i humanu konotaciju.